Zdravo svima! Zahvalni smo vam što ste ponovo sa nama. Vaša podrška nam mnogo znači, a pretplata je besplatna. Danas, zbog mnogih obaveza, nismo imali puno vremena za kuvanje. Zato smo odlučili da napravimo nešto brzo, jednostavno i ukusno. Na meniju je supa od blitve i griza i tortilje sa domaćim nadevima, većinom iz naše bašte. Kupovnu tortilju smo samo kratko zagrejali, dovoljno da porumeni i postane hrskava. Podelite vaše utiske ili pitanja u komentarima. Uvek ih sa radošću čitamo i odgovaramo. I hvala vam što se pretplaćujete na naš kanal. To nam daje vetar u leđa. Za nadev smo koristili feta sir, suđuk, crveni radić, dve vrste vlašca, čeri paradajz i krastavac. Jednostavno, šareno i osvežavajuće. Hvala vam što ste gledali. Ako vam se dopao ovaj brzi ručak, obavezno se pretplatite za još ovakvih trenutaka. Vidimo se uskoro. Biće još ukusnih iznenađenja.